svaki njihov javni nastup, to je za njih kao izlazak, kao veliko putovanje. Prvo ih motivisati na tako nešto, dovesti do toga da oni izgovore jednu složenu, prosto proširenu, pa onda složenu rečenicu pred publikom, pošto je njima jako teško i sa nama da ostvare taj kontakt. Idi tamo u svoje rete. Ajde, da šetim zada. Šta je ovo šetim zada? Pa jedu. Pa ja. Šta je ovo? Pa ovo. Pa ovo. Različiti su im i mogućnosti i različiti afiniteti, tako da otprilike gledamo da pratimo ono što oni mogu, prilagođavamo plan i program i ono što treba mi da uradimo sa njihovim negde mogućnostima i željama. Kad se voli nešto, uopšte nije teško, a pokušavamo da svakom detetu priđemo po na osob, da možemo da bolje shvate ono što tražimo od njih. Zakon o osnovama obrazovanja kaže da je neophodno da roditelji daju saglasnost ukoliko se slažu da im dete pohađa neku vrstu specijalne škole.